ambijentu gde i sami kažete da se osjećate najbolje, to je teatar. Novi, lep teatar sa lepom atmosferom i Petrin venac, posle 40 godina, ovo nije premijera, ali utisci sa premijere, verujem da su se slegli. Pa, doživljaj posle 4 decenije Petrinog venca i emocije koje budu kod publike i koje traje i emocije koje budu u vama. Kako to sada izgleda? Pa, znate šta, to su dva različita životna doba u kojima sam ja igrala tu ulogu, tako da je ogroman vremenski tok neki, neka istorija, neka moj život je prošao. Mislim, još uvek nije prošao, ali ovaj 40 godina života, to je mnogo. Mislim, to je dosta, stvarno mogu da budem ponosna na sebe što sam još uvek tako vitalna i željna novih izazova. Tako da je Petrija je zapravo za mene sada tek izazov. Jer kada sam bila tako mlada, nisam ni školu bila završila. Ja sam bila potpuni... Znači, imala sam neko matarsko iskustvo, nešto malo po amaterskim pozorištima, ali ja sam bila kao jedan beo list papira. Imala sam samo, u sebi sam imala svašta, emocija, neke žudnje, čežnje za mašte, užasno mnogo mašte. Mašte koja je bila intenzivnija od života, jel? Život je nekako uvek dosadniji od onoga što možemo da izmaštamo. A ja sam dosta vremena, pošto tako, nisam imala ni braća, ni sestara i dosta sam vremena provela maštajući. Tako da, zapravo, i pre nego što sam postala glumica i dok sam bila dete, ja sam puno maštala o svemu. I ja verujem da je deo te mašte, u tu maštu bilo uključeni ljudi koji su me okruživali. Tako da ja zapravo, iako sam rođena u gradu, ja sam nekako kao dete upila te neke žene iz sela u kome sam ja provodila svoje leta. I ja sam živela tamo u jednom selu pored Mladenovca. Čitavo leto me odvedu mama i tata i onda je tamo provodim vreme. Tako da, za mene, kada me Srđan Karanović pozvao da igram to na filmu, to jest pozvao, on je mene pozvao na audiciju, ali kada sam bila izabrana od toliko mogućih izbora koje je on imao za tu ulogu, u meni kao da su proradile sve te žene. Nekako kao neko duhovno nasleđe, nešto, neka genetika duhovna koju prepoznaješ. Prepoznaješ u tim scenama, u tim pogledima, prepoznaješ u odnosima među likovima. Prepoznaješ ono što si već video u svome životu. Iako to nerado činimo, ali moram vas citirati da izgledate čitav jedan svet kada ulazite u lik. Izgledali ste ga vjerojatno tada, a kako je sada, s obzirom da vas emocija drugačija, jer ste rekli, promenili ste se i vi, ali ono što je nepromenljivo i što je ostalo isto i pre 40 godina i sada u ovom liku je da žena kada padne mora da ustane i nastavi dalje. Pa ste ispeli ovaj Petrin venac od smeha, suza i života na kraju krajeva, jer to je život. To je svako od nas pomalo, zar ne? Pa, znate šta, mislim,
Danas ima tako puno knjiga o samopomoći, je li to kao šta čovjek da radi, tako ima mnogo, mnogo, mi dobijamo na razne načine dosta nekih saveta za život, je li neki su beskorisni, ali neki su veoma dobri. Ta žena, ta Petrija, ona nije imala, mislim, nije imala nikoga, je li? Ona je bila potpuno samouka, sama, i ona je izgradila svoj svet na osnovu svojih nekih instinkta svog, na osnovu svoje nekakve, ja mislim, urođene neke snage i želje za životom. Ona, mislim da to pasti pa ustati danas je postalo nekako veoma važno za sve ljude. Mislim, uvek će neko da vam kaže nije važan poraz. Mislim, važno je da posle tog poraza ustaneš i da kreneš dalje u životu. E to je upravo ono što je ta žena čitavog života zapravo radila. I onda sve te neke misli koje ona iznedrila iz tog svog iskustva i kako ona to definiše je zapravo nešto što je za mene danas kad čitam je jedna fenomenalna jedna knjiga o tome kako život iako ume da bude jako težak i bolan i prepun povreda, jeli, i fizičkih, a i boga mi, i onih emotivnih. Ali to kako ova žena, kako ona korača dalje i kako ona nosi u sebi tu prošlost, ona ne zaboravlja, ali ta prošlost nikad nju ne vuče na dno. Ona o tome priča, a onda prosto nastavi dalje, jel? I ono što, ja ne znam, mislim, danas bi filozofi, čini mi se, mogli da naprave čitave neke svoje teze na osnovu misli koje je ta žena rekla, a Dragoslav Mihajlović uobličio i napravio od toga fantastičnu knjigu. A vi izgradili čitav svet i pre 40 godina i danas? Pa da, s tim što, mislim, danas sam nekako na toj sceni ja sa publikom i tako smo i napravili to da je to upravo to. Jel, došla je jedna žena da ispriča ljudima svoju priču. I mislim, i ja ni rediteljka, nismo bežali od te situacije zapravo. I to je ta situacija u kojoj jedna žena dođe i priča nekim ljudima svoj život i deli sa njima svoje događaje iz svog života, svoje tuge, svoje radosti, svoje iskustvo. Bog da nama prosti ono što smo uradili i ono što nismo. Imala sam ja još jedno dete, prijadnu Milanu, muško bilo. Kaj lutkica, taki je bio. Zgrtali smo kukuruz taj dan u jednu njivu tamo, u Caklenac. U peklo, Bože, od ranog jutra lipo da izgoriš. Men stomak do zubi, sam što se nisam porodila. Ne mogu, mislim se danas da kopam nikako, ne mogu, sam gledim u sunce, kad će već je tam puda zađe, pa da polegamo. Kopamo mi tako, kopamo. Kad negde popodne, dal oko dva, dal oko tri, meno je da red nešto seknu preko stomaka i poče da uvija, pa steže i onda brzo otpustu. Kaj da se šalilo? Šta je ovo, stane malo, ništa. Aj, dalje na posao. Kopam, kad men još je darec tež. Šta je ovo, mislim se, neće valjda biti ono. Zastajkujem jadna svaki čas, onaj red naslanja na matiku, baš više ne mogu.
dok me ne opazi moj Dobrivoje. Kaže, jel tebe nešto nije dobro? Ma, nije, nije, dobro mi, dobro. Pa, kaže, kad ti dobro, onda kopaj, nemoj da zaostaješ. Ostavili i tražili ste i rediteljke, vide svetla ostanu sa strane, da publika bude osvetljena. Pa malo da ih vidim. Kakav je vaš osjećaj da, kada gledate? To sam htjela da vas pitam. Na sceni ste, dakle nije ono za glumca, toliko puta smo čuli mrak, uloga i svet koji vam je tog trenutka u glavi, nego je to interakcija, vi publiku vidite i vidite njihove reakcije na kraju kraja. Pa ne mogu baš onako da ih vidim, nisu toliko osvetljeni, ali ih vidim, mislim, vidim da su tu. Bilo je to, prvo smo nešto kao mrak, onda sam rekla, ja se osjećam užasno usamljeno, tako u mraku, jer od tih reflektora koji biju u vas na sceni, onda vi ne vidite iza toga ništa, samo je neki mrak, jel? I to je dobro za neke predstave, gde je prosto potrebno da imate koncentraciju na okolnosti, na kolegu, ili na partnere svoje. Ili na ono što se dešava na sceni, ali ovde sam ja, dođem, ja sedem, ja pogledam te ljude i nekako počnem da im pričam. I onda mi je, mnogo mi je lakše kad mogu da ih vidim, kad znam da su tu, kad nekako bolje ih osjećam. Napne me još je Dared jačeno prije, naprego se odovud malo ja i moj sin Delija se iščupa. Kad ga vidio onako krvavog i masnog, kako mi se koprca među noge, meni udariše suze na oči. U medo mislim se i bez onu kučku. Toliko sam se radovala ko nikad. Gledam ga, oziva onda jedničak i mrda s rukice. E, sad, ona više u moj život neće da važi. Sad ja imam mojeg sina. Sama sam ga rodila, sama sam svoja gazdarica, nikome ga ne dam. Ne dam joj se više. Na premijeri i mnogo, pa verujem da su i gledalci imali prilike, kako u sali, tako i mnogi u medijima, da vide vašu reakciju, zapravo ovacije publike, ali i vašu reakciju tog trenutka kada je kraj. Kada kreće aplauz, zaplakali ste se, niste mogli da sakrijete emociju. Pogodilo vas je to? Pa, nije me pogodilo, nego me toliko me uzbudilo. Mislim, to toliko je bilo uzbudljivo, taj aplauz. Stvarno, ja do poslednjeg trenutka nisam verovala da to može, da ljudi mogu da sede tako i da gledaju, da samo jednu glumicu koja sedi i priča, mislim, ništa nisam, ne ustanem ni da nešto zaigram, nešto. I to mi je tako sam, bila sam, stvarno sam imala užasnu tremu. Kako će to proći, da li će sad, mislim, zato što mnogi su ljudi gledali film i to je toliko poznata priča i svi znaju, mislim, mnogo toga. I onda dođem ja i... Ali onda sam shvatila, mislim, to je pozorište. Znate, to je pozorište, jedno posebno mesto gde vi vidite neki život ispred sebe. Ja sam živa tu ispred vas i meni se to tada dešava. Mislim, ja nisam nikakav snimak koji možete da premotavate ili da zaustavljate i da gledate. Ja volim televiziju, volim da gledam filmove, znate, ali... Mislim da to su neki mediji koji traže neke druge sadržaje, mislim, na drugačiji način ispričane. Pozorište je potpuno posebno jer tu se stvara jedna neka, ne znam, možda je to preterana reč, ali kao neka zavera između glumaca i publike. Znate, vi izađete na scenu i u nekom neizgovorenom dogovoru sa publikom, publika pristane da su to te okolnosti. Znate, zato vi možete na praznoj sceni da igrate svašta. Jer to je u vašoj mašti, ali onda je to i u mašti ljudi koji to gledaju. Jer to je emocija.
Jel emocija? Pa da, i emocija, a i taj neki svet, i te neke slike, jel? Znači, film, film onda uzme pa, pa slika sve te kuće, jel, i to događaje, ovaj, sve te osobe, sve te sata stvorenja iz, iz priče zapravo su u slici. A ovde je to, znači, ono što ja osjećam, ono što ja mogu da prenesem toj publici. I onda je to, znate, glumac nikad ne zna da li će to, kako, da li će to da stigne do, do publike. Znate, vi sedite na sceni, oni su tamo i ja samo mogu da se nadam i da i sve snage dajem to što, što, što sam nekako obličila i spremila i da sebe potpuno tome posvetim i da imam tu emociju i da to onda stigne do njih. Bravo! Nikad ne znate, mislim, kako će to da bude. Uvek je to ispred neki, neki nepoznati ljudi koje morate da, da osvojite. Morate da nekako da ih uvučete u svoju priču. I to je, mislim, to je teatar, to je pozorište. I zato volite svoj posao i zato živite? Pa ja volim, mislim, to je uzbudljivo i teško je. I ne kažem da je, mislim, ima težih možda zanimanja ovako, i emotivno i sve, ali meni je neki put teško kada još, još recimo to pred premijeru, kad još ne znam šta će biti. Sad već, evo, ovo, je, ovo će biti ovaj, treća repriza i sad već nekako, mislim, malo i imam neko malog samopouzdanja i, i čula sam neke ljude, neke reakcije i nekako sad znam da mogu. Ali to ne znači da, je, da sam ja, da ja mislim ne moram da se potrudim opet. Moram, mislim, moram da budem 100%. Sutra bit će tako lep da on osmi. Sunica. Pa nama ćeš vidjeti svoj rodni kraj. Treba samo malo da se odmoriš. Biće sve dobro. Biće dobro. Eto, vidiš. Prošla je. Ha? Hm? Pomenuli ste maštu, i da li je to ključna reč, u vašem detinjstvu, u Domu pionira, časovi glume, da. Mašta o stolici sa imenom Mira Karanović na, na pauzi filmskog seta. Ma, to je onako, znate, to je onako kao kad sanjate nešto neverovatno, onako, pa kažete, jao. Znate, to je kao kad, ne znam, sad, kad, bi, kad biste sanjali da, da ne znam, letite u svemirskom brodu. Mislim kao, a, wow. A, i onda zamislite, on se dogodi. A vi mislite da to apsolutno je tako, samo tako neki san. Tako da, za mene to bilo tako, jedna, jedan lep san. Ali nije to bilo kao, e, ja to hoću, ja ću to jednog dana da budem. Ja nisam to uopšte imala, to samopouzdanje. Ja sam samo mislila, jao, kako bi to bilo kad bi ja to, kad bi ja bila neka glumica na filmu. Jer ja stvarno mislila sam da ja nikad neću do filma stići.
Tako sam ja nekako sebe mislila da tamo na filmu su samo neke neverovatne. Ja se sećam kad sam bila dete, tad su bile zvezde ova Sofia Loren, onda Brigitte Bardot, Gina Lollobrigida. Ja sam gledala te njihove slike, to su bili neki filmski žurnali i samo su crno-bele slike i ja sam mislila, pa one su kao neke carice, kao neke kraljice. I onda tad su bile neke glumice isto popularne. One su sve bile nekako za mene nedostižne. Mislila sam ja ne bih mogla tu nikada, nikome nikad ne bi izabrao. Jer su sve ove bile prelepe. Zlata Numanagić, pa Zlata Petković, pa u onim otpisanima. Pa ne znam, onda Vesna Čipčić, pa ne znam, bilo ih je još, ali sve su prelepe, mislim, onako, jako je, znala sam, recimo, Ljiljana Krstić je bila fenomenalna glumica, ja sam je gledala u teatru, ali ona nije igrala neke velike uloge na filmu, jel? Tako da, za sebe sam prosto mislila, ja ću praviti neku karijeru u pozorištu, negde, i to možda ne u Beogradu, nego negde. Negde van Beograda, negde ću ja nešto naći, neki posao. I onda sam imala sreću da je Goran Marković tad bio asistent, mlad reditelj, pa je bio asistent na Fakultetu dramskih umetnosti, pa se on družio sa Srđanom Karanovićem, pa je rekao, video sam u hodniku, ima jedna mala, zovi je na probno snimanje. I kao, ajde, zovu me na probno snimanje. I tako ja sam prošla 3-4 kruga tih probnih snimanja i na kraju su mi javili kao, ti si dobila ulogu i ja sam... ja nisam znala uopšte. Nisam znala ni šta to znači, stvarno, nekako samo sam bila... Mislila sam da će profesor da me pusti, da idem. Pa da. Miro, a kad smo kod akademije, pričate sam o upoznanju i upornosti. Mnogima je potpuno neverovatna činjenica da ste vi nekoliko pokušavali da puta upišete akademiju i niste uspevali. Kakav je to splet okolnosti bio da gledajući sad iz ove perspektive i vas koji ste potpuno u svom poslu, imate primac? Znate šta, ja nisam jedina. Ima mnogo poznatih velikih glumaca koji nisu odmah primljeni. Kao što ima mnogo potpuno nepoznatih... Koji su primljeni iz prve, mislim. Pa koji su primljeni iz prve. Znači, mislim, znate, to su uvek neki lični izbori. To su izbori iz trenutka, iz nekih spleta okolnosti. Tako da, ja se prvo dva puta nisam snašla. Nekako ušla sam pogrešno. Nisam ušla kao ja, nego kao nekako, niti sam dovoljno sebe otvorila, niti sam drugi put kad sam probala, nekako sam zatvorila se skroz i oni nisu uopšte ni obratili pažnju na mene. I onda sam nekako iz ta dva velika poraza, to je veliko, kad to traje godinu dana, mislim, to da prebolite. I onda sam nekako pomislila, možda, pošto su me prva dva puta pripremali neki ljudi, kako da govorim te monologe i to sve, kako da se ponašam. I onda sam ja treći put pomislila, možda ne treba niko da me sprema, možda bi to trebalo samo ja, jer nije bilo dobro. I onda sam sve sama. I onda danas isto kad me zovu neki pa me pitaju tako za prijemni ispit, ja kažem da je to najbolje u stvari.
da vas niko ne sprema, da niko ne diriguje vama, vašim telom, vašim emocijama, jer zapravo i posle kada sam ja bila u komisijama, uvek su mi bili najzanimljiviji, ne oni koji su bili jako vešti, u smislu da jako su dobro to poređali, dobro odglumili, nego oni koji su nekako iz duše svoje to govorili. Govorili iz sebe, ne iz veštine, nego iz neke svoje mladosti, iz nekog svog ličnog iskustva. Jer... Otićemo mi u taj starački, pa ćemo se kupati da naprahne. Ako moraš tako, Vijeta. Tamo ne bi prošao bez dva puta sedmično. Je. Drugi jebu, a ti se mu zabere kupaj. Eto kako ti je to. Ima ti glumaca koji rade te neke vrlo tehničke transformacije i meni je to manje bitno. Mislim, nekako... Razumem, recimo, kad bi igrala, na primjer, balerinu, morala bi ipak da znam šta to znači, jel? Na primjer, sad lupam, nije važno, ne mogu da budem balerina nikad. Ali, znate, ne radi se o tome da vi fantastično istegnete taj ris, mislim, ili da taj neki granžete napravite. Nije stvar u tome. Stvar je u tome šta se dešava u toj osobi. Šta je u njenom biću, šta je unutra, o čemu je zapravo drama, u čemu je zaplet, a uvek je to nešto unutar osobe. Ovo ostalo su veštine i to, mislim, to možete da savladate. Ali hoću da kažem, znate, ima to priča kao glumac je igrao, ne znam, taksistu pa je Robert De Niro, pa je onda bio taksista, jel? Ne znam, neko vreme taksirao da bi to video kako se to... Pa dobro, i to je, mislim, zanimljivo, jel, imati vremena za to i tako baviti se time i to su neke lepe anegdote o glumcima. Ali zapravo ja nisam nikad imala, nisam smatrala da moram da, recimo, za tu Petriju, da sad moram da odem da živim na selo i jedan takav život godinu dana da bi shvatila šta je to. Mislim, ostalo je, znate, ja mislim, mi živimo u nekim različitim periodima. Imamo drugačije sad stolice, odeću, obuću, jel, sad frizure, ono. Ali ja ne mislim da se ljudi u nekom emotivnom smislu nešto mnogo menjaju. Mi prepoznajemo emocije ljudi iz davnih vekova. I tamo su kostimi drugi, drugačije su neke konvencije društvene. Ali zapravo ono što je duboko unutra, u samoj suštini ljudskog bića je nešto što se ne menja. Kad me voliš, Kimo? Kad me voliš, a? Kaži, bre. Kupi, bre, pusti. Kad me voliš, Kimo? Ne, pa, pusti. Kad me voliš. Imam potrebu da se iskažem ne samo kao glumica, nego i na neke onako srodne načine, jel to je kao reditelj, kao pisac scenarija. Mislim, ne kao... Uvek sam pisala sa nekim, jel? Uvek sam u saradnji sa nekim ljudima to radila. Tako da, to mi je, mislim, zanimljivo kao dodatak neki. Rekli ste, ono najbolje u meni se ostvarilo.
Koliko je trebalo vremena da se to najbolje u Mireni Karanović ostvari? I šta ste po tim podrazumevali? Pa joj, ne znam sad baš tačno koliko vremena, ali ovaj... Pa znate, kad sam napunila 50, onda sam već nekako mislila, e pa, mislim, ovo su ozbiljne godine. Boga mi, nekako sam tada pomislila, ne znam da li sad mogu da omanem dalje. Do tada sam uvijek mislila, jao, možda će to sad sve da prestane jednog dana, možda više niko neće da me nigde zove, možda ću da završim nekako. I onda, ja mislim da je to, sad ne znam, možda izmišljam sad do oko 50. godine, to su neke onako ipak, kao napunite pola veka, prvo drmne vas neka emotivna kriza, kao šta sad mislim, ono, prošao život. Ali ovaj, odmah posle toga kad to preživite, taj šok, jeli, od pola veka, onda zapravo shvatite da nekako imate budućnost, to jest ja sam se tako osetila, i da više nemam te neke strahove, nesigurnosti mladalačke, kao da li sam ja uspela kao glumica, da li nisam, da li sad će to nekako, da li je to samo, kako bih rekla, privremeno, jel? Jer imate glumaca dosta i glumica koji, tako, ima ih u nekom periodu jako puno i onda jednostavno nekako nestanu. Ja sad nikad ne znam zašto je to, verovatno postoje neki lični razlozi, privatni ili tako dalje, ili prosto ovaj posao je, on je divan, ali je teško je sa ljudima. Mislim, sa jako puno ljudi morate da uspostavite neku komunikaciju, onda ta komunikacija neki put ume da bude i neprijatna i ume da bude i nekako džombasta. I onda, a morate s tim ljudima da bude. Mislim, znate, tako da mi se i sudaramo i slažemo i podupiremo i imamo i nesporazume, imamo i neke jake emotivne faze. Mislim, govorim o glumcima, to znate, kad se radi. I onda je to, mislim, veoma, veoma je to intenzivno. I neki put prosto ne možeš dugo da izdržiš. I jako sam srećna što sam našla tu neku stabilnost u sebi. Da ne može baš da me poremeti nekakav nesporazum. Iako i dalje ima nesporazuma, znate, vi nešto hoćete, neko drugi hoće nešto drugo, onda, mislim, vi objašnjavate, borite se, onda neko drugi. Znate, u svemu tome ima mnogo života, mnogo životnih situacija koje morate da savladate. Jeli? I onda mi je, ovako, stvarno se osjećam jako dobro što, evo, i dan danas, i prošla sam tu 50-u, onako. I otišla sam dalje i nikako da stanem, nekako. Baš se pitam da li bi možda trebalo. Ali znate šta, kod nas malo ko može da stane. Ako može da hoda, hodaš do kraja života, jel? Prvo, nisi toliko ni finansijski obezbeđen da sad možeš tako da odeš u penziju, jer penzije su male kao i svuda. Tako da kod nas glumci i penzioneri, mislim, rade, evo, Mira Banjac spomenuli smo. Mira Banjac, ona sada ima više posla nego kad je bila mlada. Ona samo je tamo kad smo snimali na Kuka. Ja ovo moram, idem na drugo snimanje kad završimo. On kaže, čekaju me. Tako da, eto, ja bih volila stvarno da budem kao Mira Banjac. Šta se gledaš? Gledam.
Ne, ne, nudiš. Ne ideš na vašu. Da si se gledala, ne nudiš. Sad gledaš da si. Šta ću to je? To što se mora. Ne pitaš to. Jer što kako ću? Ты знаешь, кто ты? А? Настя? Настя? Пойди. Пойди, скажи. Pomenuli ste, pa eto i simboliku imenima, pokojna Mira Stupica, Mira Banjac. Jeste, vi, to su sve moje neke, jesu, idoli iz moje mladosti, ja se sećam. Sećam se, bila sam baš mala kad sam gledala Miru Stupicu. Ona je nekako, kad sam ja porasla, ona je već prestala, mislim da se otišla u penziju, nije se... Jednom je igrala u ateljevu, ono, Marija se boji sa anđelima. I gledala sam je u Zvezdara teatru, igrala u Tetoviranim dušama. A Miru sam gledala u ateljevu. To je, mislim, bilo onako. Ja sam odmah našla da je meni Mira ono srodna glumačka duša. Jer je ona bila tako neka karakterna glumica, nekako drugačija. Tad su bile ono Ružica Sokić, jel? I Mira Banjac. I ja sam se uvek prepoznavala u Miri Banjac, ne u Ruži Sokić. Pa živeli ljudi, hvala vam što ste došli. E, živeli. Dobro mi došli. Suzi i ja, pravimo decu. Vidi vik. Kako si to? Idi je. Čak, evo. Gde ćeš ti sad? Čekaj mene, možete da mi baciš. Uzmi. Imam sa višnjama ako hoćeš. Milena, zašto niste došli ranije? Što ti stvarno misliš da je nešto ozbiljno? Molim te, ovo uradi što pre. Našla sam tvoju uniformu i čizme. Šta da radim s tim? Ostavi je tamo. Žao mi je zbog crnog. Ljudi su ga poštovali. Bojali su se. Nisu ga poštovali. Kad smo već kod Mira, da se vratimo na još jedno stvarno o kome sam mnogo pričala, to je Mira Marković. Znam da ste tu priču već mnogo puta ispričali, ali ste maestralno uštili lik. Iskreno, za nekog, koliko je vama bilo iznenađujuće kada vam je uopšte ponuđena uloga i kako sada, s ove vremenske distance, kada se opet takođe se malo sleglo i kada je prošlo, kako sada gledate na tu rolu? Ja sam bila oduševljena kada me Bojan Vuletić pozvao i rekao da prvo da pravi tu seriju o tome i da bi volao da ja igram tu ulogu. Ja sam potpuno, ja nisam mogla... Mislim, to je takva jedna fenomenalna prilika za glumicu da odigra takav lik. Jer, znate, pogotovo lik koji je stvarno ono, neki savremenik naš. Ona je, mislim, ona je živela u vreme kad smo paralelno, jel, njen život se odvijao, bili smo svedoci toga, tog vremena u kome je ona zapravo postala to što jeste. Jeli, to ime i prezime se otvorilo 90-ih godina. Ona je stupila na scenu, tu javnu scenu i mi smo bili, ja sam bila prisutna tu, kao i naravno mnogi ljudi. Tako da to šta sam ja lično mislila o njoj i šta svi razni ljudi misle o njoj. I odjednom sada ja treba da igram tu ženu. Znači... Kakav izazov? Pa da, zato što gluma nije privatna stvar. Gluma je lična. Ja tu pravim veliku razliku između privatnog i ličnog. Znači ja u svoje likove ulažem sve, celu svoju ličnost, ali ne svoju privatnost.
Znači, ulažem, dajem svoje telo, sve što je fizičko, dajem svoje emocije, svoje iskustvo, svoje mentalno-emotivni sklop, jel? Stavljam u službu jednog lika. Naravno, ti mentalno-emotivni sklopovi strukture koje ja pravim kao druge likove, oni se razlikuju od mene, od moje privatnosti. Ali moja ličnost je nekakvo materijal. Materijal od koga ja onda oblikujem, pravim neku drugu osobu. I onda to otkriti šta se krije iza te spoljašnjosti, šta je tu. Jer, znate, nije to pitanje samo odigrati to da ličite, jel? Spolja. Mislim, to nije toliko komplikovano danas, pogotovo uz celu ovu tehnologiju i razne te maske i šta znam. Napraviti da ta osoba stvarno bude živa. Živo biće, a ne nekakva karikatura ili nekakva skica ili nešto, funkcija, nego stvarno osoba, a da opet vi zapravo nekako budete tu sa njom. Da budete sa njom, a da opet ja ne zaboravim šta je to što ja igram. Ime ste mi dali, to je tu, nego niste mi rekli godina rođenja samo koja ide. 1964. Aha. I stavite do 2016. Treba mi metak za to. Jedan metak? Da. Udaje mi se starija čerka. Pa biste malo da pucate na svadbi. Da. Zapravo ste već u zadešnje priči to nekoliko puta i provukli kroz razgovor. Da vi karijeru doživljavate kao svoj život i da ne možete da odvajate te dve stvari. Pa ne, da, ne odvajam. Mislim, gluma je moj život. Ja naravno imam život i pored glume, ali nekako to je neki sasvim običan život. Ja mislim moj život je najuzbudljiviji na sceni. I mislim, najuzbudljiviji je onda kada pričam neku priču ili kada... To je ovako, kad ne bi bilo toga, mislim, moj život bi bio tako sasvim običan i dosadan. Svakodnevica, vežbanje koje je postala vaša svakodnevica i rutina, nešto što ste otkrili, nešto što vam je jako važno. Da, pa jeste. Ali dobro, to mi je važno zato što nekako voljela bih što duže da budem zdrava, da budem vitalna, da mogu da radim. To mi je bitno. Mislim, znate, glumci upravo zbog tih nekih emotivnih sudara unutar sebe i svega toga izlaska na scenu i jako teško preživljavaju i te lomove u sebi i to, mislim, i onda mnogi se razbole. Razbole se, jer, znate, uvijek je to, duh je povezan sa telom i te emocije su povezane sa nekim našim telesnim stanjima i tako da, ne znam, meni je važno da budem zdrava. Da, letite za Nadu Bojanu, da uživate. Pa dobro, da. Išla bi ja na neka druga mesta, ali nemam par. A šta je to o čemu Mira Karanović danas mašta? Kao devojčica maštala je, i to ste nam otkrili u vašoj priči. O čemu trenutno mašate? Šta je to izazov koji ste sebi postavili? Da li je to neki
novi raditeljski projekat, da li je to... Dobro, da, dobro, to sad već je, mislim, nije više mašta, već je to izvesno, iduće godine ću taj svoj drugi film da snimim. I puno mislim, puno razmišljam o njemu, jer je nekako mnogo mi je teži, komplikovaniji projekat nego prvi moj film. I dosta se bavim time, nekako voljela bih da bude dobar i da... Stvarno bih voljela da nešto napravim dobro. A onda maštam o sledećem, koji onako je baš nekakva ozbiljna ambicija. Ali dobro, vidjet ćemo o tom potom. Ali nemam sad neke snove. Imam uglavnom to sad kao, voljela bih da odem na skijanje ili ne znam... To nešto što je tu negde, što je blizu, jel? I... Ne znam, nemam sad neke snove. Imam jedan san koji se naravno neće nikad ostvariti, ali eto, to je jedino što mogu da kažem da je to neki... Stvarno može da ostane kao san, a to je... Volela bih da odletim u svemir. Znam da se to neće desiti, ali recimo to je san vredan sanjanja, to da letite. I da budete toliko hrabri, jer je hrabrost pobediti sopstvene strahove, kako pa kažete. Pa jeste, da, ali svemir je, mislim, čak i ostati i umreti u svemiru, to je veličanstveno. Neko to možda bude... neki sljedeći projekat i uloga, pa unesete svet, a ko zna, možda se i desi. Bilo je zaista zadovoljstvo razgovarati sa vama. I hvala vam što ste odvojili vreme pred predstavu. Ja se nadam da će imati priliku da u pripremi lika Petrije, pa i jedan deo ove fantastične predstave. Pustit ću vas malo, ovo lihko da privirite. Hvala vam na tome.